Tako ja, 912. Na mrtvu stražu. Čuvam ja tako stražu, a ono tišina. Tišina, ne čuje se ni zrikavac da žikne. Jao! Stoj! Jao! Stoj! Ko ide? Mlađi postadar Pepik. Šta ti? Udario sam glavom. Udario sam glavu. Postanar, napred, Pepika, stoj! Stao sam. Lozinka. Riba. Riba. Nije. Jeste. Pa jeste. Ma nije. Pa i hoće kažeš štuka riba. Nije. Grgeč. Nije. Lezi onda. Udario sam glavom u gredu pa mi stao... Lezi ili ću sad sa sekirča. Lezi kad se govori. Pa i šaran. Kako si? Riba šaran. Šaran, šarac. Jes, šarac. Riba šaran, šarac. Ispravno prolazi. Tišina. Povečer je. Spavanje. Laku noć. Chérie, je t'aime. Chérie, je t'adore. Come la salsa matador. Chérie, je t'aime. Chérie, je t'adore. Come la salsa matador. Mustafa. Šta je sad? Mora nema veze s ko slovo tamo. Šta je? Spavaj.